Pozdrav moji pratioci, lep je dan, ja se spremam, treba još da peglam, pozvana sam na ručak, idem u Vlasenicu kod mojih prijatelja da obiđem, da čestitam slavu Sveti Đorđe, čestitam vama svima slavu koji slavite danas, Svetog Đorđa, koji slavite Svetog Marka, čestitam vam rođendane, imendane, gdje se god nalazite. Ja sam ovdje sad doterala malo reda, ne mogu da sjednem dok ne doteram sve reda. Samo čujem cvrku ptica, milina, milina. Ljubim vas, pozdravljam vas i pevat ću vam pesmu. Otpevala vam ja i danas jednu pesmu, Đurđevdan je. Ali mogu i da otpevam. Mislim, evo, u nas se svaki dan dešavaju neka čuda, meni je jako žao što se ovo sve dešava, ali ja nisam moćna to ništa da uradim. Jedino da kažem, se pomolim Gospodu Bogu da nam da svestan mozak i da razmišljamo ovim mozgom, da nam da zdravlja, sreće i pamet. Šta drugo da kažem? Evo zore, Bogu da se pomolim. Evo zore, ej, Đurđevdan je, a ja nisam s onim koga volim. Ljubim vas sve, s vama sam svima.